Idemo, nova DH staza, poviše Splita. Rider ready, 3, 2, 1. Opa! To! Bravo! Opa! O. Šta je bilo? Ponavljam. Blizanac, opet nisam uspio. Oprezno. Oprezno. Opa. Opa! Wuuu! Samo vi pićete kao, dobro, mi ćemo treba da malo više desno. Aha. Opa. U, možda povećat bend.
Bok, bok. Kontra. Biće veselo kad se ova kontra ispere. Aha. Ovo se da ubost. Aha. Rock garden. Opa, u šta je upalio? Opa. Prvi džir, jedan sam zakačio stavnik. Zdravo. Šta ti, šta ne voziš? Šta ja ne vozim, bicikla je u uredu u Madridu. Ti je pošalju u dijelovima. U Kuperu sa biciklom je sve moj život, tako da... Vidimo se kasnije. Baš je džombasto. Opa, aha, dobro, ovo se leti, otišao me krešo, pa ne vidim linije više. Ovo treba sporije ići. Ja sam se malo pustio, pa preletio sve. Ovo je definitivno neću prvi džin. Gdje su preko, šta, potok, 6-7 metara. Dosta, a? Aha, okolo. Okolo i kad zamotaš, kad ga pustiš, pustiš kočnicu. I ništa. I to je dovoljno brzine, u nju biti step down. Koliko on velik? Odavde mi izgleda da ima možda 2 metra. Nije, ono 5-6 metra. Uje, čekaj ga onda vidite. Ovdje pođi ga vidite. Ovo je baš strmo. Opa. Da, ima ga. Ali fakat strm. Dobro. A ti ideš ovdje okolo, ovaj mali, a? A ti njega moraš ovdje ubost. Izgleda zajebanije nego ovaj. Znači ovdje i samo se puštam. Okej. Kako sam se umorio samo hodajući. Trebao sam DH bike uzeti. Je, ide, bez problema. Znači... Nema je silit ništa. Dobro, neću, ne silim. Idem lagano, solo sam. Teška je staza. Da. Idemo, nova DH staza, poviše Splita. Drugi run. Idem solo, ne znam baš linije. Valjda sam nešto popamtio. Zemlja u Dalmaciji. Evo ga, jedan wall ride u izradi. Bok, bok. Ovo je jedan skok. Malo sam presporo došao. Ipak treba više, brže. Još jedan. E sad, Rock Garden. Isto rogarine, ja, snimači. Tu sam skratio. Možda nisam trebao, ali može se skratiti. Čekaj, sad će negdje rogarine, moram polako. Moram polako, šta je ovo, kada je utrka. Nisam pogodio gornju liniju. Rijedak, koliko toliko ravan dio. Malo za odmoriti ruke. E, sad Rock Garden. Samo puštanje. Opa.
Oho. Gadno. Njega ne treba brzo. E da, ovdje je ovo puno rupa. Pa je teško kočit. Idemo na chicken ovdje. I ovdje samo puštanje. Opa, lijepo baca. Oho, ovdje treba polako. Woo. Rider ready, 3, 2, 1. Opa. Opa. Mislim da sam mjenjačem kresnuo. Mislim da mi je guma gotova. Hajde, joj. Spustit ću se lagano. Ovdje prođe pa izađeš na cestu. Ma neću, idem sad lagano. Imam onaj, a nije kuškora, njuk prufov. Opa. Tu je kao ova glavna linija. To. Bravo. Polako. Opa.